A, je, peče, peče. Brzo, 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 brzo. Aha, gocom uči siću. Haha, sićom uči gocu. Nemo, jedva sam skinula. Sićom uči gocu. He he, sićom uči gocu. Nemo, uši brašno. Slavno, ne možda dogadiš. O kako, evo. Ajde, goce, evo, close up. Možeš ti to. Ajde. Ovo je patnje iz godine u godinu. Kako je bilo? Gadno na neko pritisne samo. Aaaa, svi ću vući gocu. Ajme papir mala kaze. Yes. Znaš šta je tješ, samo uzmeš ovako i dohvatiš i... 2 metra. 120 kg. Šta ti pogledala ti majicu? Ne. A što se ovdje spredala pa... Danas je... Ja ne znam koji dan. Totalno samoizolacija, ovaj video će biti kao neki update. Čekaj, moja kosa. Nemam frizer i ne rade. Danas već ne znam koji je dan samoizolacije. Teško je. Nije teško. Omekšali smo. Navikli smo tako divne, lepe stvari, na druženja, na izlaženje i sve. Sad uzimamo ovo zdravo za gotovo. Recimo, dok se mi kao ljudi patimo, fazani uživaju. Ljudi u BG-u ima fazana jako puno. Ja u ženiku nisam vidio fazana u BG-u. Ja se ne spredam ove fazana. Šeta lik po ulici. Fazan šeta! Ja, draga goco, šta vam danas praviš? Ne znam vidjeti šta ispadne. PewDiePie, Pewds. Inače ljudi, neke od vas sam pisali Pewds. On je Pewds. Zvuči kao C. Brate, lik se razvalio, raširio se. Šta radiš to? Aaaa, sićom uči gocu. Aaaa. Haha, nisam nasilna. Ne! Prej! Nema, nema, prej! Goca lijepo secka ove. Kako je to zvuk? A ne znam, smara mi sve, znači... Ne znam, brat, znači ja... Šta više, mogu pojesti ovu jednu za ovdje? Wow, brat, šta ću ja sad jesti? Ne, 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 ne! Nije svidjeti se to što ja kuvam. Tu mi praš, ću braš. Ajde, spremi krevet. Najbolje igrice u 2020. godini. Ajde, ljudi, uzdravlju da nam potraje ova samoizolacija. Ne. Da, ovo je krevet. Ovo je jedna velika biba. Zevs. Kada Zevs spa. Ovo je dobra ideja za klip. Radimo se jedan eksperiment. Štijemo pol mišiće, malo sam umoran. Počet sam trenirom. Šta smiješ? Od sada ćete zvati Zevs. Nemoj... Ne... Ne... Eno gledamo kada će Zevs da zaspi. Znate koliko Zevs ima mali stomačit. Nemoj spaviti. Alo, lupit ću te muljom. Mislim, moram eksperiment koliko me trenirom da zaspam. Kako da znamo kada si zaspio? Šta? Kao ovaj se probudio. Ovaj segment ćemo nazvati Zevsov power nap. Zevsov popodnevna dremka. Prošlo je samo par minuta. Zaspio sam u fumu. Stvarno si zaspio. Dan milijon u karantinu. Ćao vam. Evo. Šta radiš? Evo, ti li mi smorio se žive. Izaš jako umorna, treba ti jedan spa tretman. Ao da, može ima neka masaža. Buci se. Eto viš da ti je tamo. Jesi osjećaš kao si u spa centru? Šta, tu u čaši? Peeling sa kokosovim uljem i šećerom. Kokosovim uljem? Kako može ulji i šećerom se maš da faca mi bude bolje? Fuj! Šta to kapi iza leđa? Bada na vrat! Šta radiš? Goco! A, upada mi u oči, brat. A, obrši mi ovo. Osjeća se užasno, treba da se osjećam fino, ne? Wow, ovo je spa tretman baš lijepo napreduje. Bo ti znam ko da sam. Retard. A masa sam sao. Šta se zamasio, skine mast. Pa gdje tu ima logike? Isprljam se da bi se čistio.
Njen glavu zvonit u zemlju. Baš cute. Tako? A, što ja faca mi skupim, na šta radiš? Masko s krastavcima, ajde. Ali, ladno, brat. To treba usta da se gurne, pošto je gadan ukus. Dosta, brat, šta se štedi malo, ovaj koliko glavu imam. Kada krene masko da radi, ne smaš da je skidaš 10 minuta. What? Za... Ne, gdje je brko, tamo je najosljivije. Ne! Kada nisi ja sisica, mene ovo ništa ne peče. Što mi niste rekla da to ovako izgleda? Pa kapi za. I rekla si mi za podočnjak, ja nisi mi namazala ispod očija. To je, zato idu krastavce. Neš mi stavaj krastavce. Oh, urate, ovo nije fina. Zašto ti ovo radiš sebi? Jesi ti god su bolesti? Šta je si ovo u životu? Ne mogu merat lice. Upamen lukte. Kako se ovski? Šta su... Jel ovo nije krema, šta si ti mene namazala? Šta blato u tubi, vrate, šta je užas, vrate? Zdala neko sirće, šta si radila? Ne, ja te svrbi. Ubija me. Šta... Šta tražiš, šta ćeš da jedeš? Ne pomaži. Ovo bolje namoče. To je govno od stanovja. Ne mogu više. Kajem papir maka za skin, kajem papir maka za skin. Čekaj, još 7 minuta. A recim gdje te svrbi? Ovde! Svuda, brate! Kako se svrbi? Kako mi neko bode u facu. E, bar neke dijelove samo. Aj, joj. Aj, ja. Samo još malo. Ajde, to je samo armar da ne bude gadno. Ej, čuvaj! Nisam to rola, bar. Wow, pipni sad svoj kož. Wow, brate. Ovo zvuči fedi. Ko da je, what the? Ko, brate, šerku neku da pipam? Ženo, jesi ti normalna? A, šta radiš, man? A, ali gadno! Oko. Aj, je peče, peče. Brzo, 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 brzo. A, nis normal. Mi oči izbit bol. Šta, izgledam kog kretena. I šta sam sad ja uradio? Pogledajte ko sam za glavu tegli. Imamo tu teglu da se ne provlači iza. Da? Šta radiš ti? Ti si dobar. Puc. Jer auto. Ti mare boba, jako si dobar. Aj, daj mu, daj mu. Jako ga izlazi. A mogu ja njeg izvući nego ako smiješno? Budi, šta si radi? Šta radiš ti tamo, a? Ne, ja dajem. Mini koji je sadak. Danas je, ljudi, Goci rođendan. Jutro sam iznenadio sa pesmom. Sad idemo da pokupimo tortu koju inače Ceca kupuje. I to je to. Snijam današnji dan, ne znam da će biti nešto zanimljivo. Pošto mi, nama su savršeni dani kad smo ono lenji ne radimo ništa. Tako da će se nešto zanimljivo desiti, vidit ćemo. Šta želiš za poklon za rođendan? Reci. Želim. Uradit ću bilo šta. Stvarno? Da. Ovo te naš mink. Wow! Bog me. Wow, kako je divno. Bog me, snimit ćemo malo bolje u stanu. What? Izgleda jako čudno. Torta je izgleda prebuđeno, izgleda kad ima previše stvari. Hoću prvo promo. Nećemo da jest slatko na prazan stomak. Rođendan je... Možda gledam što ćemo. Ajde, pošto je tvoj rođendan, ti možeš prva da probaš. Možda ako samo jedan deo ovako da iščupam. Brutalno je, brate. Ozbiljno. Možda kako dobro.
Oh my god. O, dobro, dobro je keks. Ajde. Znaš kako kažu, slavljeni koji ide prvo pača. Đubre! Jako je dobra. Brate, mili, jako je dobra. Čekaj, ja. Čekaj, hoću probam s ovim. Ovo je bukvalno najbolje torta koju sam u životu probao. No joke. E pa, god sam ti srećan, vesna. Šta vam kažem, ljudi, ja sam kupio Goci poklon na kraju. I god se ti sviđa poklon? Bukvalno najbolji poklon nikada. Ozbiljno? Stvarno najbolji. Spretvaraš za kameru ili stvarno? Ne, stvarno najbolji. Zašto ti ja rekao šta hoću? A problem je što ne možemo pokažemo poklon. Zašto? Vi sad zamislite koja je vama najbolja stvar da vi dobijete za poklon. E, to ste dobili. To je god zadobila, da, ops. I ne možemo zbog nekih ugovora tako ti stvari, ja sve da vam pokažemo u klipu, ali...